Na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi paradajz je trenutno neizostavni deo ponude. Svojom svežinom mamio je kupce kojih je bilo u velikom broju 8. avgustovskog jutra. Tu je također i kuvani paradajz koji domaćice koriste kao dodatak mnogim jelima. Proizvođači su nam se požalili da preko leta nešto slabije ide prodaja. Ovo je mleveni, imate od litre i po, imate od 2 litre. Litar i po je 300 dinara, 2 litre je 400 dinara. Ovaj za salatu imate roz 200 dinara i ovaj crveni 150. To je sve vaš paradajz? Da, sve je to naše, da. Naša domaća proizvodnja. I kako ide prodaja? Pa dobro, nije loš. Ove godine malo teže, ali... Zbog čega? Pa nema toliko ni naroda, ni toplo je, pa neće da idu i na odmor uz narod i to. Cena paradajza je 250 dinara. Prodaja onako slabo malo je. Zbog godišnje odmore, valja je to. A jel možda nudite i kuvani paradajz već gotov? Ne, za sad nemamo. Jaka je cena i ja mislim da će slabo biti za kuvanje i tako ostalo. I suša je bila i toplo. I... Skoro svaki drugi kupac je nosio kesu sa najtraženijim letnjim povrćem, a da li ga je bolje skuvati ili kupiti gotov proizvod, mišljenja su podeljena. Ovo je za salatu. A jel kuvate inače? Ne, sad da kuvam kad ima skuvan. A znači ne kuvate nego kupite već gotovo? Već gotovo, gotovani. Nema ko da mi kuva. Jel kupite gotovo, već skuvan paradajz? Kupim u prodavnici. Jel bolje iz prodavnice ili sa pijace? Pa bolje je sa pijace, ali nema ga uvijek po moje volji. A kakav je po vašoj volji? Malo gušći, a ne onako pola vode. Bože sačuvaj, ja sam sama nekada. Kupujem gotovi onaj persiran. Kakve su vam cene? Jel su prihvatljive? Tu i tamo, kako za koga. Vi kupujete paradajz za kuvanje? Da. Koliko ste uzeli? Ne znam koliko, jel 20 kilograma, da. Jel svake godine kuvate? Svake godine i prošle godine sam od ovog čoveka uzela i evo sad sam došla opet da uzmem. I kakva vam je cena, jel prihvatljiva? Pa jeste. Prodavnicama i ovako je skuplje, ovo je 80 dinara kilogram za kuvanje, solidna cena, šta znam. Jeste nekad kupili gotov već kuvan ili uvek kuvate sam? Ja sam kupim, ali mi nije lep ni blizu ko ovaj kad ja skuvam domaći paradajz. Vi imate svoju proizvodnju? Ali imam 75 godina, pa preporučujem svima da se bave time. I jel kuvate paradajz? Ne. Zbog čega? Zato što mislim, po meni nije zdravo. Ja ga stavljam u zamrzivač svež, onako, sam leven, svež kao sok. I zimi kad odmrznem, to je predivno. Mnogi sugrađani ističu zdravstvene benefite paradajza. I u pravu su. Likopen koji se nalazi u njemu zaslužan je za jarku crvenu boju i vrlo je značajan za zdravlje čovekovog organizma. Izuzetan je antioksidans i ima izraženo antikancerogeno dejstvo.